Gost Telepresa je docent dr. Aleksandar Mitić, direktor stomatološke klinike u Nišu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Kakva je situacija kod vas na klinici? Da li vam nedostaju kadrovi? Kako se snalazite? Ima li možda izgleda da se možda neko još i zaposli kod vas? Pa znate, klinika je ove godine, ja sam dosta bio u medijama, proslavila 50 godina i veoma uspešno je završila ovu 2014. kalendarsku godinu. Prvi put posle više godina smo je završili u suficitu. Od nekih, to nije mnogo u novcu, oko 1.700.000, ali je dosta to značajno zbog toga što unazad 10 godina sigurno nismo bili u suficitu. Što se tiče kadrova za koje me pitate, ja se iskreno nadam da ćemo imati razumevanje ministra Zlatibora Lončara, s kojim sam pre otprilike jedno 5-6 dana razgovarao i ministar je izašao u susret i očekujemo neke konkretne rezultate tokom juna meseca, o kojima ne bih sada da možda nešto ne predupredim, da se nešto ne desi drugačije, a dobro, nadam se da će biti prilike da to i ovde objavimo, ali evo ušli ste u šestu deceniju postojanja, je li tako, ustanova. Koje su to novine u radu, šta imate, čime imate da se pohvalite? Pa, ova ekipa koja je sa mnom, koju sam na čelu te ustanove sada, je dosta uradila u poslednjih 11 meseci, evo sad će skoro godinu dana od kako smo preuzeli kliniku za stomatologiju. Moram, ne mogu biti skroman i sada da govorim da nije to ne znam šta, međutim dosta se uradilo. Uradila se kompletna sanacija oralne hirurgije gde smo dobili još jednu operacionu salu. Urađena je sanacija i renoviranje kompletnog odeljenja bolesti zuba i endodoncije. Radimo na pripremi da u toku leta uradimo i odeljenje ortodoncije i da obezbedimo još neke dve radne jedinice, a u pregovorima smo sa određenim donatorima da nam obezbede još jedno 5 stomatoloških jedinica kojim bismo na taj način kompletirali potpuno kliniku za stomatologiju. Osim tih renoviranja što je karakteristično za novo rukovodstvo, tako da se kreće, da se stavlja nova rasveta i tako dalje, mi nismo zanemarili i taj naučni deo, držano je veliki broj edukacijonih skupova i sada smo u pripremi za jedan pravi simpozijum koji se juna meseca održava u Novom Sadu, zašto ga ne bi imao Niš? Tako je, prošle godine ste imali jedan veliki simpozijum, baš za godišnjicu, ili tako? Pa dobro, to je bila godišnjica, imali smo i simpozijum, ali nije to bio pravi simpozijum. Sad hoćemo simpozijum koji će trajati jedno 2-3 dana, gde ćemo imati veliki broj lekara i naučnih radnika iz zemlje, ali i iz inostranstva. I to je prilika da se razmeni iskustva i znanja. Da se razmeni iskustva i da se napravi jedna ovako atmosfera, da Niš postane jedan centar za ovakav vid delatnosti. Zašto to kažem? Zato što naša klinika radi 24 sata. Znači, u sastavu naše klinike je i odeljenje maksilofacijalne hirurgije na kome radimo, osim osoba sa posebnim potrebama koje radimo svake nedelje, možemo raditi u opštoj anesteziji ili analgeziji i pacijente koji imaju patološki strah od pacijenta. Je li to jedinstven slučaj u Srbiji? U našoj zemlji, ja mislim da smo mi jedinstveni. Nešto radi Beograd, ali uglavnom radimo na visokom nivou, jer kao našoj klinici gravitira nekih milijuna. Koliko su česti takvi pacijenti? Pa, ja ne znam koliko pacijenti uopšte to znaju, zato je možda dobro da se... Ovo je prilika da se oni informišu i da znaju da mogu za određenu količinu novca, jer to mora se platiti jer je to van standardna usluga koju ne prepoznaje RFZO ili Republički fond za zdravstveno osiguranje, da se za jednu pristojnu sumu novca sebi priušte jedan komoditet gde stvarno bez ikakvog bola i bez ikakvih trauma mogu da završe sve i posao, apsolutno iz svih domena stomatologije, uključujući i estetsku stomatologiju. I dobro, ovih godinu dana koliko ste na čelu ove ustanove, kakva je saradnja sa ministarstvom, da li je bilo nekih ulaganja, da li je bilo donacija, kako se snalazite, kako obnavljate opremu i uopšte kako funkcionišete? Do sada smo uspostavili saradnju sa ministarstvom zdravlja, izuzetno dobru, zatim ministarstvo prosvete nam je puno izašlo u susret i stvarno sam im zahvalan na tome, kao i ministarstvo za rad i socijalnu zaštitu i ovo, ministarstvo gospodina Aleksandra Vulina.
Zaista su nam dosta pomogli. Moram da istaći da je Ministarstvo prosvete videlo naše potrebe i da nam je dalo 50% sredstava da bismo obezbedili nakon 10 godina prvi put na stomatologiji jedan najmoderniji ortopantomograf koji se sada i samo otplaćuje, tako da je to jedna fenomenalna investicija. Druga stvar koju smo obezbedili što se tiče tih instrumenta, odnosno aparata, da ne sad ne pominjem baš sve, ali ono što je interesantno jeste laser, laser i to zahvaljujući, ja sad moram to da napomenem, zahvaljujući Telekomu koji je prepoznao potrebu da nam pomogne u tom pravcu, jer sam laser nam omogućuje da radimo sa osobama sa posebnim potrebama, naročito s decom, da se to mnogo brže radi, da ne bude krvi, da se rade različite frenektomije, gingivektomije i tako dalje. Tako da je njima sam posebno zahvalan i gospodinu Vuletu Vukoviću koji je preuzeo na sebe to da nam pomogne na jedan takav način. Kada je u pitanju nabavka sredstava, to ide putem tendera, kako tu prolazite? To je jedno pitanje koje niko ne voli od direktora zdravstvenih ustanova da mu se postavi, zato što smatram da su tenderi dobri, međutim u zdravstvu tenderi moraju da se rade na jedan drugačiji način. Prosto je nemoguće uštedeti ili predvidjeti neka sredstva malo više nego što treba, jer nikad ne znate koliko vam tačno baš koliko treba sredstava u toku jedne godine, tako da postoji mogućnost da ukoliko želite da imate sve, tokom cele godine možda ste preterali i to nešto vam ostane i to nešto se baci. Ako idete sa manjom količinom, može se desiti da imate malo više usluga koje pružate i da vam zapravo nedostaje. I onda na taj način ne možete naći neku zlatnu sredinu kojom ćete da ispunite tu kvotu. Tako da mislim da tenderi u zdravstvu moraju da se sagledaju na jedan drugačiji način i to je jedan apel svih nas koji vodimo zdravstvene ustanove ka državi da ukoliko je to moguće da se to na jedan adekvatan način uradi. Ali u jednom prethodnom periodu ili u prethodnim periodima bilo je slučajeva kada je falilo, da kažem, i sredstava i svega, kada recimo pacijent dođe i onda nečeg najosnovnijeg nema. Pretpostavljam da sada nije takva situacija. Ja ću reći samo, govorim o našoj klinici. U ovom trenutku na klinici za stomatologiju imate apsolutno sve. Obezbeđeno je sve i imat će i dalje bez ikakvih problema. Samo kažem, nekada mi je žao da napravimo neki tender, pa nam slučajno nešto nedostane, pa moramo hitno da reagujemo sa nekim novim dodatnim tenderom i onda je to procedura, pa vam neko obori tender, pa se jave firma ova, pa se javi ona i onda imate problem. Ne zbog toga što nemate sredstava, već zato što je procedura tako preduga je i vrlo je komplikovana. I zbog toga ja smatram da ta procedura mora da se pojednostavi, da nam se da, a za sve što treba i ako postoji neka sumnja, da odgovara lično direktor. A kada je u pitanju edukacije postojećeg kadra, pretpostavljam da osim ovih simpozijuma možda organizujete i neke druge konferencije ili drugačiji način edukacije već postojećeg kadra? Pa postoje različiti vidovi edukacije. Postoje usmena prezentacija, postoje workshopovi. Na svemu tome radimo. Sad imamo i mogućnosti da to radimo. Renoviranje amfiteatra zahvaljujući pomoći medicinskog fakulteta. Tako da imamo apsolutno sve uslove koji su nam potrebni za jedan normalan rad gde pacijenti zaista mogu da budu zadovoljni. Dešava se da neko ne bude zadovoljen, ali i ti koji su nezadovoljni, mi se trudimo da što brže otklonimo taj problem. Pomenuli ste medicinski fakultet, vi ste inače i prodekan za stomatologiju pri medicinskom fakultetu. Kakva je tu situacija? Imali li dalje interesovanja velikog za stomatologiju? Koje su novine na fakultetu? Pa, prva novina jeste, zbog koje sam ja izuzetno srećan, jeste dolazak nove dekanice i baš sam zadovoljan što je to prvi put u istoriji medicinskog fakulteta da je to žena. Radi se o profesorki Dobrili Đorđević-Stanković koja je zapravo jedna prava osoba na pravom mestu. Što ćete moći da se uverite i kada bude gostovala kod vas, evo ja preporučujem to da mislim da je profesorka Dobrila Đorđević-Stanković da će ona biti zapravo jedan odličan dekan. Kada je u pitanju stomatologija, odsek za stomatologiju, kakva je tu situacija? Obliži se upis, kakvo je interesovanje, kakve su... Interesovanje za stomatologiju, za farmaciju, za medicinu je uvek veliko, pogotovo za medicinu. Koliko sam ja upućen, pošto ću verovatno i kao po funkciji prodekana da biti u toj komisiji, mislim da je ove godine planirano da država obezbedi jedno 180 mesta što se tiče stomatologije, pardon, što se tiče medicine, a po 60 mesta vuku stomatologija i farmacija. Da li se možda zna koliko svršenih studenata stomatologije čeka na posao generalno?
Pa sigurno je to veliki broj. U odnosu na broj lekara možda manji ipak. Sigurno je to veliki broj. U odnosu na broj lekara je svakako manji taj broj. Mislim, tu je sad isto postoje različita problematika gde imamo, recimo, nedostaju anesteziolozi, nedostaju pedijatri itd. Odobrene su sad neke specijalizacije. A što se tiče stomatologa, gleda se da klinika za stomatologiju će ostati takva kakva je, ali se gleda da taj deo stomatologije ide više ka jednom privatnom sektoru. To je neko moje viđenje, možda ja grešim, ali svakako treba postojati i treba da postoje i institucije koje će i ljudima da obezbede neke usluge koje nisu platežno moći da to isprate. Dobro, hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo biti u prilici da i dalje izveštavamo o radu u vašoj kliniki, o možda nekim novinama u vašem radu, a i o simpozijumu koji ste najavili. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. Gost Telepresa u podne bio je docent dr. Aleksandar Mitić, direktor stomatološke klinike u Nišu.